Ja sam Ana Mateović, takmičili smo se u celoj Srbiji u olimpijskim igrama, bilo je veoma zanimljivo i naporno smo vežbali da ostvarimo svoj uspeh i sada idemo u Split na more da se lepo provedemo. Odlično, kaži mi kako su bile prepreke, koje su sve discipline bile? Pa bile su i gimnastika, malo i atletika treba. Treba i streljaštvo za gađanje, za metu. Odlično, i vi ste sve to odlično savladali, je li tako? Da.